A naravno, Srbija je dobila novu vladu, a u njoj je i nekoliko novih lica, među njima je i naša naredna gošća, koja je najmlađa ministarka u izvršnoj vlasti. Koji će biti najveći izazov u resoru koji je preuzela? Jesu li praznici poput Vaskrsa prilika da se setimo tradicionalnih i porodičnih vrednosti? Gošća jutra je ministarka za brigu o porodici i demografiju Milica Đurđević-Stamenkovski. Ministarka, dobro jutro. Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse. Takođe. Vaistinu Vaskrse, izvolite. Izvolite. E sad, da krenemo od toga i u najavi smo to rekli. Mediji uporno insistiraju na tome da ste najmlađa ministarka u novoj vladi. Da li vam to smeta? Da mi dodatno obaveže. Da, ili vas to na neki način čini još ponosnije? Pa dodatno obavezuje, zato što moram dati više energije, doneti neku novu vrednost, novi motiv, ali pre nego što krenemo na te teme, najpre želim da uputim čestitke svim vernicima Srpske pravoslavne crkve i svima onima koji danas proslavljaju najveći hrišćanski praznik, Mir Božiji, Hristos Vaskrse. To je praznik pobede života i pobede ljubavi. I to je praznik nade. I upravo to su one vrednosti koje nam nedostaju, to su one vrednosti koje treba da obnovimo, da očuvamo, da probudimo u nama i na kraju krajeva to su one vrednosti za koje je zadužen resor za brigu o porodici i demografiju, jer porodica je temelj društva i iz porodice je naš narod crpeo energiju za najveće nacionalne poduhvate, tako da kakva nam je porodica, takva nam je društvo. Na tom mestu ste zamenili Dariju Kisić. Naravno, i ona je dosta dobro obavljala taj posao. I šta će biti vaš prvi zadatak? Dakle, briga o porodici u vremenima u kojima se nalazimo je jako važna stvar. Zadovoljstvo mi je što ću moći da nasledim važne projekte koje je profesorka Kisić započela kao resorni ministar. U tom smislu nastavit ću taj kontinuitet. Ona je velike napore ulagala kada je u pitanju podrška deci sa retkim bolestima i to je značajna stvar i veoma to cenim i trudit ću se da i dam svoj skromni doprinos na tom polju. Ali ono što je u svakom slučaju važno jeste da se suočimo sa problemom. Taj problem se nalazi pred velikim brojem evropskih država. Govorimo o beloj kugi, govorimo o biološkom opstanku kao najvećem izazovu. Je li to zapravo i najveći izazov? Jeste, jeste. Ovo ministarstvo je specifično po tome što ono što danas budemo radili, rezultati će biti vidljivi, pravi rezultati u punom zamahu tek u narednoj deceniji. I zato je važno imati strpljenja, jer ovo ne možete rešavati nekakvim instant rešenjima. Dakle, neophodna je dugoročna nacionalna strategija za porodicu, za demografiju. Preuzeću dobra iskustva susedne Mađarske, koja je uspela da se suprotstavi biološkom izazovu i da podstakne rađanje u svojoj zemlji. Moja želja je da se u Srbiji više rađa, a manje svađa. I to će biti neka formula našeg resora. Ne postoji neko jednostavno rešenje kako povećati natalitet u Srbiji. Nije stvar samo u materijalnim podsticajima. Važno je da kao društvo, ali kao država i kao predstavna institucija stvorimo jedan ambijent u kome će biti poželjno da se deca rađaju, u kome će se roditelji ohrabriti ukoliko žele da dobiju treće, četvrto ili peto dete, zašto da ne. Sva ona rešenja koje sam predložila tada mandataru, a sada premijeru gospodinu Milošu Vučeviću, on je uvažio i u okviru svog ekspozea istakao ono što će biti fundamentalni principi u radu našeg resora. Obići ću celu Srbiju sa svojim timom, razgovarati sa predstavnicima lokalnih samouprava. Želim da svaka opština i svaki grad u Srbiji imaju kancelariju za porodicu ili već koji je zadužen za porodična pitanja, kako bismo na taj način kroz tu decentralizaciju približili institucije građanima, da bi oni mogli da rešavaju svoje birokratske probleme. Ja sam za 48 sati dobila na stotine poruka ljudi koji samo zbog nekih birokratskih prepreka nisu uspeli da ostvare svoje prava. I već to rešavamo i mnoge smo juče obradovali
u susret praznicima, lepim vestima, gde smo im objasnili kako mogu da te birokratske prepreke preskoče i na neki način... I juče ste odgovarali, iako je neradan dan. Da, pa i danas... Ja bih vam predložio jednu izreku koja kaže dece i eksera nikad nije mnogo. I to da vam bude parola onako kad budete krenuli da ubeđujete ljude da zajedno svi dižemo natalitet u Srbiji koji je preko potreban. Naravno, to je ključna tema svake političke garniture i na tome se maltene baziraju mnoge političke stranke programe, je li tako? Ja znam iz vaše političke karijere koja je bila prilično i burna. Ona je i dalje burna. Kako ste vi to sve preneli? Sve te pregovore, razgovore, hoće li biti ova koalicija, ona koalicija? Nije to ni malo jednostavno za jednu damu. Pa dobro, ja ne smatram da je to bitno kog ste pola i da to nije ni prednost ni manjkavost. Nisam sebe nikada kroz to doživljavala, mada i ja sam jedina žena predsjednik političke stranke. Život je borba, politika je u svakom slučaju poziv da pomogneš svom narodu i kada takav motiv i takav cilj imate preko puta sebe, svi ostali vetrovi koji duvaju ne mogu da vas niti povio, niti slome. Šta je to što je u vama prelomilo odluku da iz jedne opozicione, da kažem, delatnosti pređete i podržite aktualnu politiku Srbije? Pa čekajte, ja smatram da je cilj svake političke stranke da dođe u priliku da sprovodi svoj program. Samo neodgovorni ljudi žele da ostanu doveka u opoziciji. Samo ljudi koji žele da ostanu u jednoj zoni komfora, izbegavaju da preuzmu funkciju i da na neki način pokažu građanima da li su kadri da sprovedu ono što govore. Meni bi mnogo lakše bilo da sam iz neke udobne fotelje sve ovo posmatrala i kritikovala ono sa čime se ne slažem, podržavala možda nešto sa čime se slažem i pričala kako bih ja to sve mnogo drugačije i mnogo bolje, ali kada dođete pred pitanje da li ste spremni da sada vi pokažete šta znate, pa neka ja ipak to ne bih, zato što će se javiti neki koji će me osporavati recimo na Twitteru. Zaista nisam ušla u politiku da bih radila na ličnoj karijeri, koliko god budem bila u prilici da pomognem svoje zemlji, bio to jedan dan ili čitav život, posvetit ću se tome maksimalno i trudit ću se da dam neki svoj pečat svemu ovome, zato što želim da ostanem ovde, želim da moja deca žive u Srbiji, da buduće generacije budu ovde svoje na svome, da ispunimo naše ulice, naše trgove, naše škole, naša obdaništa decom, jer sve ono što radimo i trasirajući različite puteve i gradeći različite infrastrukturne projekte, sve je uzalud ukoliko pred pitanjem ima li nas ili nema, mi kažemo da nas više nema. Dakle, želim da nas ima i to je jedan od razloga zbog kojeg se i bavim ovim resorom za brigu o porodici i demografiju. Situacija u zemlji je vrlo složena, situacija van zemlje takođe. Spoljno-politički pritisci su uticali na to da ova vlada bude i vlada nacionalne konsolidacije, gde smo mi neke naše razlike prevazišli. Samo ljudi koji su neodgovorni i koje svoju sujetu i taštinu stavljaju u prvi plan, delili bi se u ovakvim situacijama. Ja nikada nisam smatrala da su deobe dobre za Srbiju. Smatram da nad njima likuju samo oni koji žele da nas na bilo koji način pokore i potčine svojim htenjima. Mi treba da se borimo za državne i nacionalne interese naše zemlje. Mi treba da brinemo o našem narodu, da čuvamo suverenitet i da pružimo odgovor svima onima koji su mislili da će ovaj narod saviti kičmu. Ali kada se vratimo na porodične vrednosti, šta su danas ključne porodične vrednosti i zbog čega su važne? Pomenuli ste i decu. Ja bih htela da se dotaknemo i vaše dece, majčinstva i toga kako protiče ovaj Vaskrs sa mališanima. Jeste li spremili trpezu, ali o tome ćemo pričati u kuhinji. Kada su porodične vrednosti u pitanju, šta na tu temu imate da kažete? Mislim da su porodične vrednosti imunitet svakog društva. I da ono društvo koje izgubi porodične vrednosti, naprosto osuđeno je na nestanak. I vi vidite kako je određena zapadna društva, bez obzira na to što je tamo životni standard visok, propadaju zbog toga što su izgubile te vrednosti i taj imunitet o kome govorim. I dolaze u situaciju da ih u njihovim zemljama neka druga društva, neke druge civilizacije koje čuvaju svoja uporišta, svoju kulturu, svoju tradiciju, na neki način polako osvajaju.
Naš narod ima jednu posebnu empatiju prema porodici, prema deci. Našem narodu je jako važno da se ne dopuste eksperimenti nad porodicom, da se ne dozvoli ta promena termina, da majka bude majka, da otac bude otac. Vi ste uvijek protiv toga bili? Naravno, ja smatram da majka nikada ne može biti roditelj jedan, da otac ne može biti roditelj dva, da je to skrnavljenje nečega što je najsvetije za nas, jer kako kažu, majka je biće najsličnije Bogu. Mislim da je sve veći broj Evropljana koji se sa tim slažu i koji su svesni da zbog političkih elita njihovih predstavnika su oni na neki način izgubili ta svoja uporišta u svojim tim vrednostnim vertikalama. I oni u Srbima vide uzor i vide nadu. Jer ukoliko budemo uspeli da očuvamo porodične vrednosti, šta god da se bude dešavalo na geopolitičkom planu, na makroekonomskom planu, bilo koji izazovi koji budu bili pred nama, mi ćemo ih izdržati. Ukoliko porodica ostane kičma našeg naroda, ona je nacionalni interes, demografija je apsolutni prioritet. Između dva popisa izgubili smo 700.000 ljudi zbog različitih momenata i moja poruka i moj cilj će biti da za narednu deceniju, kada bude bio novi popis, mi imamo 700.000 ljudi više. Hvala vam, ministarka, još ćemo pričati, ali u kuhinji... Imaćete težak zadatak. Da.